Škoda da izjeli se poveže na internet. Ni meni. Pa ćeš da se slikamo? Ajde. Sad moramo da se veš na Instagram. Hoću ja sam. Ne! Posadno ja. Ne! Pa čekaj, ja se ne vidim. Ne, čekaj, čekaj, hoću da namislim. Ne. Dajte vidimo je li ima naša dobro. Jo. Prelepo. Ne. Ja ne. Ne. Ti stavi na story, možda bi je loš vidi. Ajde. I znači mi obavezno. Tebe? Da. I reci mi ako vidi. Joj, kako je dosadno. Zar ti ne možeš da učiš? Treba da radim prezentaciju, ali baš mi mrazi. A ta prezentacija ti ne treba za sutra. Uskoro će 10 sati popis, znaš da isključuje internet. Onda možeš samo u digitalnom kabinetu. A ne znam šta ću. Ko je noći? Mislim da je vaspitačica Tina. Ona me uhvatila prošle put da gledam seriju, trebala sam da radim prezentaciju. Stvarno nije u redu da se upotrebljava se zadatak, ono je tako dobra prema. Jo, Milice, kako me smaraš, zar nije fora u tome da se nadmudrujemo s njim? Ipak idi pite vaspitačicu, možete i pustiti, idemo zajedno, sad će popis, ja moram svoju to. Prezentaciju, ne za zove. Normalno je spitačica. A dobro, ti znaš za čega si ga koristila pošto. Pa neće se ponoviti na spitačica. Ovo je poslednje. Hvala. Uviđenja. Šta je ovo? Thank you.
Ipak idi, vaspitarcu, možete postići. Popis! Ne bih dobro. Ja sam...
To stvarno nije u redu da zloupotrebljavaš vaspitačicu. Ona je tako dobra prema nama.